Zbog savremenog načina života, svi domovi kulture postali su pomalo zapostavljeni. Rekonstruisan dom kulture u Buđanovcima doprineći mnogo lepši slici i samog sela. Ovo nije krećeno 50 godina. Ovo je za pohvalu. Uradili smo, renovirali smo kako je bilo. Super stvar. Nije renovirano 50 godina. Na Domu kulture promenjeno je 32 otvora, vrata i prozora. Kompletno je rekonstruisan krov. Završeni su radovi na fasadi od 1500 metara kvadratnih. Građanin ovog mesta mora biti prezadovoljan ovim što je urađeno. Jer dugo godina ovo ništa nije krečeno, vidim sad stvarno to je lepo, okrečena je fasada, pretrešen je krov, zamenjena stolarija. Podsetimo, vrednost tendera za uređenje objekata po mesnim zajednicama u opštini Ruma je 15 miliona dinara plus PDV. Za rekonstrukciju Doma kulture u Buđanovcima izdvojeno je 5,7 miliona dinara bez PDV-a iz budžeta opštine Ruma. Ja sam vam rekao to i prošli put da smo se ove godine odlučili da radimo kapitalnije, u smislu ne da radimo na parče kao što to do sad radili, da bi zadovoljili sve i na kraju svi nezadovoljni. Da menjamo tamo tri prozora, vamo tri prozora. Rešili smo da sredimo Dom kulture u Buđanovcima, spoljašnji i sve ono što su ljudi tražili, što su u predračunu i u svojim zahtevima dostavili, to smo i uradili. Novi izgled ovog objekta koji se nalazi u samom centru sela podstaknuće meštane da ga kao i nekada ponovo koriste.